Prvo mesto na kupu Leskovca pirotski radioamateri osvojili su radeći sa lokacije Crni vrh. Reč je o takmičenju na frekvencijama takozvanog CB opseka. CB opseg ili City band, znači na tim frekvencijama ne mora da rade samo radioamateri, znači to uglavnom rade ljudi koji su takođe zaljubljenici u radiokomunikaciju, radiovezu, i to je na frekvenciji od 27 MHz. Znači, eto, imali smo mogućnost da izađemo gore na lokaciji, gore sa Crnog vrha smo radili, i samim tim što smo bili na toj visini oko 1150 metara koliko je, smo imali tu prednost u odnosu na ostale kolege. Imali smo mogućnost od ozgo da radimo, tako reći, celu Srbiju. Čuli smo kolege iz susedne Bugarske i čak smo imali priliku da se čujemo sa kolegom iz Brazila. Znači, on je tu, eto, naletao u tim nekim momentima. On i nije znao da je takmičenje u toku, ali rad sa njim se ne boduje. Sa Božićem su u timu Pirotskog radiokluba bili Jovan Jončić, Bratislav Đorđević i Filip Hristov Petković. Takmičenje je trajalo 3 sata i obuhvatilo je USB amplitudnu i frekventnu modulaciju. Boduje se što više veza i što daljih veza. U suštini to je to. Mi smo, eto kažem, imali i sreću i tu neku sposobnost i mogućnost, zahvaljujući našoj opremi, da odradimo stvarno što daljih veza i što više tih veza. Znači, to se boduje, a u isto vreme najveći broj bodova se dobija kada se odradi ta takozvana upravna stanica, a to je kolega iz Leskovca. Znači, prvo smo njih, tako reći, odradili, možda u prve dve, tri veze je bila ta jedna od tih upravnih stanica, a sve nadalje smo radili sa kolegama, znači to je bilo i Leskovac i Smederevska Palanka, okolina Beograda, Kraljevo, Topola i tako, sad da ne nabrajam, imamo taj dnevnik. Učestvovalo je više od 20 takmičara iz Srbije i zemalja nekadašnje Jugoslavije. Takmičenje je organizovao Radio klub Leskovac.